Volio sam je jer je bila moje sve. Moje svitanje i moj mrak. Volio sam je i kad je vragovi odnesu daleko u crne misli i kad me nije voljela. Kada bi okretala leđe i jurila u nešto samo njoj znano. U njenim zjenicama sam bio mali, a tako veliki. Čekao sam iznova da prođe ponoć, koja preskače još jedan broj na satu, na kalendaru, ne bi li se vratila u našu sobu. A sijala je kao da je samo sunce sišlo. Harala mi je umom kroz noći i kad se nebo sruči i prospe su kišu, hvatao sam posljednji dah da mi da snagu da još jednom na putu koji život zovu vratim njene oči uz koje ću mirno zaspati. Zaspati bez straha, kajanja i pitanja da li sam hodio ovom zemljom željom ili moranjem. Vuku me njeni konci svileni. Kako ih je samo majstorski izvezla, zakačila na svoja njedra. No, negdje je ipak zaboravila jedan čvor. Da li je s vremena na vrijeme žulja? Bolio sam je. Na njenim dlanovima je ostala moja duša. Odnijela je. Kako je i dalje